Pozdrav drugari, dobrodošli na naš novi video, ja sam Džanđu, a mi danas igramo Minecraft Survival Gamesa na KGB serveru, ponovo Gold Ellipse, ponovo The Red Crack i samo jedna razlika. Dobio sam novi mikrofon, da, zahvaljujem se svom djedi pošto mi je kupio novi mikrofon, a nije bilo klipova ovih dana zato što mi je onaj stari mikrofon bio sjeban. Nije da se baš loše čuo, pošto vidjeli ste u prošlim klipama da sam se jako loše čuo, nego bukvalno mi nije radio. Ne znam zašto, ali okej, prihvatit ću to. Znači, kupio mi je djed novi mikrofon, to je slušalce sa mikrofonom, ima mikrofon sad na njima. Mislio sam se prvo kupiti mikrofon samo, ali ipak sam se odlučio da imam slušalce i mikrofon zajedno, pošto ja mislim da mi je to baš isplatnije nekako, nisam nija siguran, i pošto se restartovali sve po oni, nemam kitarni hranitelj, a tak prvi put ulazim od kako su se restartovali, pošto dugo nisam igrao baš Survival Games. 1, 4, 2, neka da, tu ne treba nam. Gold Ellipse, Gold Match. Biće znači koji uvijek IP teksturu, već sam vam rekao u deskripciji, bit će i servera u deskripciji. Sad moram paziti da me niko ne skini. Ajde, a nema niko u blizini. Mislim ima tamo, ali je 70 neš blokova od mene. Tako da ja mislim da ću moći sad slobodno da pretrčim ovdje. I nadam se da ću moći. Znači prije ste me vjerojatno jako loše čuli. To ja kad sam gledao sve klipove, sve sam pokušao raditi i u renderu i glasnije pričati, ali bilo je džaba, bio je loš mikrofon. Sad se ne moram učiti jer imam dosta bolji mikrofon. Nije sad nešto pretjerano dobar, ali dobar je. Ne treba biti ni previše sad, pošto nisam ja neki, da ne kažem, sada imam sve profesionalno opremu ili tak nešto. Tako da ovaj mikrofon mi je sasvim dovoljan. Dobro, nice stvari. Izvinite znači što nisam radio unboxing, stvarno imam lošu isto također i kameru od kameru od telefona, nemam druge kamere, tako da mislim imam onaj kao fotoaparat, ali i on ima jako lošu kameru, tako da odlučio sam ipak da ja ne radim taj unboxing. Kritko, još jedan hit, ajde još jedan, aj mrtav je. Imao je have fun, dobro. To će nam trebati, hvala mu. Nemamo ništa armora, a također nemam ni ja. A vjerujem da neki likovi imaju dosta bolji armor nego ja. Tako da moram brzo da nađem nešto bolje. Molim te, ne. Dobro, i hrana je dobra. Mogu se craftat iron kapicu. Craftat sebe iron kapicu. Ili čekaj, pokupit ću onaj tamo chest. Ako u njemu bude možda chestplate ili nešto tako da ne craftujem, ili ako bude, dobro je. Imamo chestplate bar. Znači craftat ću ja sebi ipak iron kapicu, nadao sam se da ću naći irona tam. U stvari ima vamo još jedan chest, prvo da ja provjerim malo ove chestove. Da ne bude craftali kapicu, sad dobili kapicu. I moram sad bar provjeriti šta ću dobiti. Pošto vrijedi uvijek biti siguran. Dobro. Nema nikog. Ajdemo nije nešto, ali nije ni loše, ajde. Biću zahvalan da smo išta dobili. Kapica. Dobro. Sad imamo samo kvali leggings i bit ćemo dobro obučeni već. Sad gledajte kad nađem kapu. Neću. Čudim, ja sam inače ti sreći. Ujde. Jej. Ovdje se baš i ne čuje ono kad nam da Ender Pearl damage koji bez teksture, ili je to do teksture ili je do servera, nisam siguran. Jer sam se usru kad sam refreshu čankove kako hoćete. Gledam what the fuck što je ovo, ali ja nemam Pero Pro,
Ja mislim Pjero. Pjero prvo. I bilo bi dobro sad da je on gore na onoj žici, onda bi ga mogu lako skinuti i skinula možeš damage, pošto meni je ovo prva runda danas. Tako da nisam vježbana nešto. Ali on je negdje vamo. Eno ga tamo. Gore u ovom kao hotelu, šta je već. Ajde, ubiću ja njega. Ne znam, sad je on gore na spratu, gdje već. Imam neki osjećaj da je dole ispod mene. Ne! Opa! Ne! Ubio me. What the fuck? Nema veze, ipak je ovo prva runda. Malo me smotan ubio, ne znam kak me baš nakon lako. Ali dobro, malo sam slučajno lupnuo tastaturom. Nešto ljudi, ipak će ovu epizodu izbaciti, pošto nemam puno vremena za snimanje, imam dosta obaveza. Tako da za ovaj klip je to i kao i uvijek, bye bye.